Neću trči, ja? Neću da trči, našao se u grudu. Svinja! Sedi, čapo! Da udari. Nekad zna da mi vidiš u testu, da mi kažu da mi stavi bajsko, pa kad ljudi ja stavim, nema problema. Ajde, da kažeš što misliš kod nje. Ajde, da kažeš što ne ideš kamo kod nje. Gdje ti da idem? Kamo kod nje, da mi dole. Napravim se. Kao što, samo što ne poletimo. A daleko su oni, ja? A daleko su, brad, sad da radim. Koliko ima kod nje sportova, ima? Pa... Šta ti pomora? Pa... Mamo, ti što tamo? A? Podadio da je me, da. Dekoraciju i tortu. Da, i brate, ja za te pare mogu, znaš što mogu da uradim. Kupiš autočest. Pa ne to, mogu da, da kupim kuću još jedno. Ja ću da pravi svatbu, ali neću veliko, 100-200 gosti. To ko, ko iz usta je to glupost, brate, mjel. Ima gosti. Ja ću pravi svatbu malo dole, iz familiju. I krštenje zajedno sve, da bude bijelo. Dobro, krštenje, da, to razumem. Ja ću krštenje ali, i svatbu zajedno. Ali... Ali svadba, brate, nije to nije to. Mislim, ko što vole da... Pa nešto. Pa tam je nekako čudan postao, samo Igar Igar, te si primetio? Kako se ponašao? A da, i ovo sam to isto tako. Za, za sve se ponašao, ovo sam to što sam uvekao. Ste reći da, da bude postao odlično, što je odlično se jasno. A što je?
Polina ti kupio, mislim, stolicu za fakultet. Ja uvek kažem ću da bez parte sklape, ali sad neću. Ti se nakupuje kako da se kaci u minus. E ti daj cinze, ne? Sve ja to regulišam. Imam tu malo, zato ti kažem, ono nikad ulaziš u minus. To je najteđe, da? To je non stop te glavu, kad spavaš ti je non stop te glavu. Kako je lep, koliko imaju? Bebe još, 9 meseca. Bebe? Ne preću, ne preću, ne preću. Pa ti ćeš
ćeš u petak odmah kad ti stigne, šta odmah ćeš odmah? Karstplatz. Šta ti ćeš odmah kad ti stigne, pa to odmah ovo vrši sve. Ne, ne, ne. Pa ja ću vam donesen i ljudi doći. Zašto? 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 Zašto